I pozdrav svima ljudi, ja sam Yoda69 i danas igramo Minecraft preživljavanje epizoda 2. Kao što vidite, malo sam gradio ovo ono, malo sam izgradio kuću, pošto ono van kamere i tako to, kao što vidite. I jebote, šta je ovo? Što je ovo? Ako ovo čitaš, već je počelo. Tvoj svet više nije siguran. I traže put nazad. Ako želiš da preživiš, idi u šumu tišine. Idi samo pravo, napred, ne skreći, ne vraćaj se, ne ustavljaj se, u ruševinama te čeka prvi ključ tvoje sudbine. Požuri, oni te već traže. What the fuck? Aj, uzet ću knjigu. What the fuck? I zašto nisam osvetlio ovu kuću? Jesam ja normalan? Zašto nisam osvetlio kuću, čoveče? I ko mi je ovo poslao? To je prvo! Ko je meni ovo poslao? Rekao je, idi samo pravo. Ne pišu koordinate niti išta. Verovatno je tamo negde. Ta neka šuma tišine, knjiga i pero. Ništa, ne piše ništa, apsolutno ništa. Ništa, aj krenimo onda s ovim što imam. Ja nemam ništa, to je sve što mi treba. I što imam trenutno, tako da ono. Aj ništa, krenimo onda u avanturu! Ovo će potrajati. Kad će nešto da se dogodi, majku mu? Kakva je ovo kuća? Jebote, šta je ovo? Ovo nisam ja pravio, majke mi moje, van kamere. Ej, ko si ti? Ko sam ja? Da bih pitao ko si ti. Samo putnik, tražim put ka šumi tišine. Šumi tišine, ti nisi normalan. Zašto? Zato što tamo niko svojom vodom ne ide. Moram. I ja sam nekada živeo blizu te šume. Mirno mesto, dok se nije probudila piramida tišine. Šta se desilo? Noću se palila svetla, zemlja je drhtala, ljudi su nestajali, ja sam otišao i nisam se vratio. Gdje je put? Nastavi ovim putem samo pravo napred, ne skreći sa staze. Još nešto, pazi se pirata, traže nešto po obali. I ne vole svedoke. Hvala, ako preživiš, vrati se. A više ne moramo lopatu da stavimo, ko bi ga znao? Ajmo sad nazad u avanturu. Čuj, pirati, ko da to postoji u Minecraftu, pirati? Čovječe, ne mogu da verujem, da sam našao nekoga koji žive u šumi tišine. U šumi tišine. Kad bih imao bolji mač, to bi bilo odlično. Mislim, ko da meni može ovaj copper sword da mi nešto pomogne, nemam čak ni iron više. Iron sword. Joooo, biće zabavna noć. Ako tamo budem došao, noć bit će baš zabavno. A pod zabavno mislim opasno i puno akcije za vas, a za mene će biti naporno jer ne znam da li ću preživjeti to. Joooo, a vi stvarno žive ovdje? Nije na Q. Kako da izađem iz broda? Shift. Okej. Da, vidi se da je
žurno otišao odavde, čak i ponao sve stvari. Čekaj. Šta je ovo? Pažnja, opasnost, šuma, tišine. Okej, na pravom smo mjestu, okej. Opasnost, piramida večne tišine. Šta je piramida večne tišine, jebote? Ovo je Minecraft, to ne postoji. Što? Što je ovo? Što je ovo? Kosture! Ne mogu da verujem, zajebava me ovaj kostur glupi. Gdje si? Jo. Da li je moguće, ja moram parkour da radim? Ne! Jebem ti mater. Opet moram sad parkour da radim. A kakve su ovo zastavice usrane, jebote, sam se usro kod grlica. Govne umrlo meni, a zašto sam ovoliko smotan? Čekaj. Dobre. Ne! Fino. Fino sam se opet zajebo. Marš bre tamo. Beži mi, snimam. Snimam za YouTube, pusti me. Majko mila, upade mi sestra u kadar. Što je ono, jebem ti sunce, to nisam ni video. Kako je ono plava vatra? Šta je ovo? Jebem ti sunce, pa ja sam samo Minecrafter početnik. Tek sam instalirao Minecraft na kompjuter. Šta je ovo? Majko mila. I ja sa ovo sve treba se borim, a? Jebote, drhte mi ruke. Stvarno sam se usro kod grlica. Ništa, ajmo onda ovako. Tako. To. Samo se nadam da me neće ubiti ovaj creeper. Da vidimo. I ovaj posljednji skok. A onda ću morati da bežim. Ali jebote, šta je ono? To! Uspjeli smo! Beži unutra, beži unutra! Šta? Jebem ti sunce, šta je ovo? Kakva je ovo prostorija, šta je ovo? O! Teko! Uzet ću sine! Fino, fino, imamo i totem. Dobro. Ovo ću zameniti sa ovim. A šta je ovdje? Kakvi su ovo zvukovi? I koliko ovdje mobova ima? Šta je ovo? Super! Jej! Samo se nadam da se neću... tako bez strah sada da ću opadnem u lavu i da poginem samo. Vidite, ljudi, znači mali prst mi se samo trese od straha. Šta je ovo jebote sunce? Sunce li ti kalajsano? Kud sam poslušao onog lika kogod daje jebote, ne znam ni ko je. Nije se ni potpisao ni ništa. Zajepo sam se, držao sam shift umjesto CTRL. Znači zašto shift umjesto CTRL? Uspio sam! Začarana zlatna jabuka! Dobro je, to je okej. Bar ću da preživim. To je najbitnije. Znači ovako. Prvo ćemo ovo da uzmemo. Onda ovo ću da zamenim za ovo.
Okej, čujem nekog zombija. Verovatno će neka horda da me čeka ili nešto tako, tako da ono. Ovo mislim da mi neće čak trebati. Ali aj za svaki slučaj mi ćemo to ovako da stavimo. Pa kud pukne da pukne. Joj. Šta? O! Dobar dan! O! O! Jebote život! Umreću! Jao ste mutavi. Čim vam je gospodar, to je vaš vođa umro, odmah se krenuli međusobno da se bijete. A ja sam još mutaviji. Što sam, kako se zove, krenuo zamalo umro. Od ovako slabih kostura. Al sam mutav, brate mili. Kakve su ovo zastavice, šta je ovo? Jebem ti život. Nego ajmo mi da vidimo šta je ovo. A vidi kako je dobra arena napravljena. Jebam ti život. Vidi ovo. E sad. Glavni problem. Ček, daj da ja stavim opet. Ovo ću da stavim tu. Dobro. Pa, to je to. A čovječe, šta je ovo? Aaaa! Gdje golden enchanted apple, jebote. Valjda ću preživjeti. Jao, ako umrem samo... Bilo bi jako glupo da izgubim Total of Undying za ovakvu glupost. Dobro je, smirila mi se ruka, ljudi. Nego jebote, šta je ovo? S obzirom da je ovo sve nekako izgleda ukleto, nemam pojma da li da ovo uopšte zadržim. A iskreno, ovo je stvarno OP oklop, ono. I OP mač, brate mi, vidi kako je lep, crni. Crni. Ali ne znam, ovo sam pošteno zaslužio, pretpostavljam da smijem da zadržim. I tu je još uvijek noć. Ništa, ajmo da se popenjemo s nečim. Čekaj. Hop. Ali čoveč, ali ovo sablasa neka, brate mili. Piramida jebote. Neka, izgleda koja mezoamerička piramida. Ali nisam ni provalio jebote ovaj kristal. Mislim da sam ga zapravo vidio, nego se nisam toliko obazirao, skrenula mi ova vatra pažnju. Nego ajmo mi da se, brate mili, vratimo kući. Ne mogu da verujem. Kako čudan, brate mili, svet je ovaj moj. Ja ne mogu da verujem da ovo ima u mom svetu. A ovo je vanila, vanila je by the way. Vanila ovakav je svet. S nekim piramidama, nekim ljudima što ti šalju poruke samo tako. Ok ljudi, vratili smo se. To je to ljudi što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se svidao. Meni jeste, bio je zabavan. Ček, šta je ovo? Već nova knjiga. Nova knjiga. Jebote.